predsednice Narodne skupštine, ukazao sam na povredu poslovnika budući da je predsednik vlade, gospodin Vučić, rekao da će on, budući da je on odlučio da će od 6 sati danas da bude slobodan da odgovara na naša pitanja. Interesantno, nije to rekao i izvinjavam se što ću Vučić, jeste li rekli? Poštovati poslovnik, pa neće. Evo, pa ja... Ali, da vas obradujem, ponovo ću da dođem da me rasturaju kao i uvek, što im to polazi za rukom. I to da ne brinete, dolazim već u popodnevnim satima. Dolazim već u popodnevnim satima. Danas mi je nekako sve posle 6 sati slobodno, tako da imam čitavo veče i čitavu noć da odgovaram na najteža moguća pitanja. Nije to rekao i izvinjavam se što ću Vučić, jeste li rekli? Poštovati poslovnik, pa neće. Evo, pa ja...